Zdravo svima, dobrodošli na Čas za trudnice. Ja sam Nađa Hadžistević, pilates instruktor, a ovo je moja drugarica i vežbač Milica. Izvoli, Milice. Ćao, Nađa. Moje ime je Milica i ja sam danas ušla u taj famozni treći trimestar. 28. nedelja. Sa Nađom vežbam već 3 meseca i uživamo u tome. Super. I danas smo odlučili da u stvari podelimo jedan deo časa sa vama, tako da hajde pridružite nas. I krećemo, Milice. Polako ćemo da krenemo iz položaja stočića. I kada kažemo položaj stočića, mislimo da su nam šake u liniji sa ramenima, odnosno šake su ispod ramena, kolena su u liniji sa kukovima. I za sam početak hoćemo se skroz kao da se izvučemo, da izrastemo iz sedalnog dela kičme. Laktovi su nam blago, da kažem, smekšani ili možemo ovaj središnji deo lakta da okrenemo na unutra, da ne prećemo zglobove. Idemo polako sada da radimo mačku, idemo na udah, ćemo polako da se, da kažem, izvijemo. I na izdah ćemo, da kažem, da uradimo drugi deo. S tim što će nam sada biti akcent samo na ovom prvom delu, na izvijanju, na fleksiji. I dok Milica radi, ja hoću da obratite pažnju, znači ona apsolutno ovde izvija leđa i namerno sam rekla da radi udah, da bi kao zadnji deo, znači tela, leđa, napunila vazduhom i raširila, da kažem, mišiće. Idemo da ponovimo još jedan put. Udah, znači opušta glavu koliko može, koliko je prije, hoćem da opuštam u radni deo i izdah. Sada ćemo da stavimo akcent na prednji deo tela. Sada će da uradi udah, ali sada znači idemo udah da se, da kažem, polako, da se izviješ obrnuto i vraćamo se. Odnosno pokazat ću sad da se ne zgledamo. Vidimo polako sada tu, da idemo udah, malo da izlačimo grudnu kost i izdah sada da se opušta. Izdižemo grudnu kost, otvara grudni koš i sada se na izdah ovde opušta. Promenili smo u stvari disanje. Idemo još 2 puta. Udah, izdah, udah i izdah. I sada ćemo naći sredinu i hoću samo da vam skrenem pažnju da kada ste trudni da kradete ovu vežbu, uradit ćemo sada još 4 puta, ali da razmislite ne samo o pokretu, nego u vezi sa bebom, da dok to radite da beba ste stvarili ljuška, kao da neko da kažem ljuljaš se. Pa idemo sada lagano ovako. Udah će nam biti ovde, izdah će nam biti kada se izvijemo kao mačka. Udah, otvorimo grudnu kost, odnosno grudni koš, izdah i svo vreme razmišljate o svojoj bebi, o tome da ste svesni njenog, da kažem, uživanja i, da kažem, radosti dok je kod majke u stomaku. Jer beba, osim što osjeća mamini pokret, ona osjeća mamino disanje. I mislim da je ovo sad sledeći 4. put, bio je 4. dan. I idemo sada lagano da podignemo desno stopalo. Idemo udah, vratimo glavu stopalo i izdah stopalo preko linije tela. Udah i izdah. Udah, ovo ćemo raditi 10 puta. Izdah. Udah 5. Izdah 5. I dok Milica radi i pomaže mi da brojim, hoću da razmislite da ovdje u stvari radimo to bočno istezanje
i da apsolutno imate te blagodeti posebno kod kukova, jer često kada smo trudni imamo tu napetost u, da kažem, kauričnom pojasu i samim kukovima. Tako da ova vežba je jako prijatna i preporučila bih svima da radite i čak i vašim partnerima kao podrška. Do kog broja sam stigla? Evo nam 10 i gotovo. Dobro. Idemo druga strana. Znači podižemo levo stopalo, idemo udah i izdah, udah, izdah, 3, izdah, udah, izdah, glavom pratimo stopalo, tako da vežbamo vrat, izdah, 6, izdah, 7, izdah, 8, izdah, 9, izdah, 10, izdah i polako spustimo stopalo i sednemo na pete, jer hoćemo da malo rasteretimo zglobove, tako da ćemo da napravimo recimo 5 puta krugove na jednu stranu. Kako ti je bilo, Milica, ovo sada? Nije ti bilo opterećenje za zglobove, ne. Idemo na drugu stranu. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I polako se vraćamo u položaj stočića i sad ćemo da uradimo bukvalno, prisjetite se kad ste bili deca i igrali holo-holo. Znači praktično ide karlica na jednu stranu, podijate je, izvijate i to idemo 10 puta. Hoćemo da oslobodimo karlicu, da bude fleksibilnija, opuštenija i da se u stvari, kada dođe period porođaja, pripremimo i da nam bude taj proces rađenja što lakši i prijatniji. 5, znači fokus je na karlici i opet kažem u ovom položaju, kada smo god u položaju stočića, smo svesni bebe i posebno sada beba kada je već u 3. trimestru, više se, odnosno ulazak u taj 3. trimestar, beba je još uvijek jako aktivna, jer pred kraj nema toliko mesta za, da kažem, šutiranje i udaranje, tako da ti sada, Milice, sigurno osjetiš puno, da kažem, puno tog pokretanja. Idemo na drugu stranu, 1, 2, znači dišete tako što apsolutno prirodno, ali to je u stvari kada pravite pola kruga udah, pola kruga nam je na udah, a druga polovina udaha disanja, odnosno izdah, jeste druga polovina kruga. Vidite, znaš ti dobro sliči? Pa, na primjer, 7. Da. 8, 9 i 10. I sada ćemo lagano da otvorimo kolena, da pustimo grudi da nam prođu, da se ispražimo skroz, da bi rasteretili zglobova i samim tu kako smo onda polako ćemo da se izvučimo koliko možemo. Znači, naravno, da kažem, zadnjica da bude gore, zavisnosti od stomaka, da ostavite to istezanje ili ukoliko mi, znači da spustite skroz glavu na čelu ili možete da stavite samo jednu ruku i da dišemo 3 puta udah, 3 puta izdah, da se opustite, jer dok vežbate, dok ste trudni, pravimo češće pauze i pijemo češće vodu. Idemo još jedan put, udah, izdah. Nismo toliko presredili ko broje. I polako se podižemo. Idemo sada samo još jednu vežbu u položaju stočića i onda ćemo izaći iz tog položaja. Tu smo idemo lagano udah,
otvaramo ruku koliko možemo i izdah samo ispuštamo. Idemo iste ruke. Udah, izdah, udah, izdah, 4, izdah, 5, izdah, 6, izdah. Znači udahnemo i izdah. Udah, izdah. 9, izdah. 10, izdah. I idemo u drugu stranu. Udah, izdah, udah, izdah, 3, 4, sam lako stavljam lakat da te ne ide hiperekstenziju. Udah, 5, 6, 7, 8, 9 i posljednji put, udah, izdah, 10. I sada ćemo polako da samo prebacimo, možete da sedite u čvrstom sedu ukoliko vam je to udobnije, ili mi se sada izabere ili ćemo da sedimo ovako i uzimamo traku. Sad izabere koji je apsolutno jedna i druga pozicija je, da kažem, prihvatila, zavisno se što vam odgovara. Uzimamo traku i stavljamo je negdje u visini grudi, ali u stvari ispod grudi. Tako da kao da kažem kako onaj Bruce Halter, linija Bruce Haltera, pa tu negdje. I sada za početak hvatamo traku, naravno, ukoliko uhvatite kraće, opterećenje je veće, duže odredite sami. Mi smo sada uzeli, da kažem, prirodno koja je dužina ruke koja je. I kada držimo nešto u rukama, neku tacnu, i vježba se sama zove Serve the Tray, idemo lagano, udah, ispružamo ruke i izdah, puštamo. Udah, izdah, udah, izdah, 4, izdah, 5, izdah, 6, 7, 8, 9 i 10. Sada ćemo da ukrstimo traku, znači staviš ispod grudi i naravno, posebno kako vam stomak, da kažem, poraste i raste se više, možete što više da opustite traku da ne bi ostavili tu sek i da vas ne bi iritiralo, tako da procenite koliko je to. Znači za početak idemo opet glavno i gore i sada idemo udah i izdah skroz kao dijagonalno da vučemo traku. 2, 3, 4, znači udah i izdah. 5, udah, izdah. 6, 7, 8, 9 i 10. Je potrebna pauza? Ne. Ok. Idemo sad samo jedan ruk. Znači idemo udah i izdah. 1, znači 10 puta 10. Ti ćeš neizmenično, ok. Ne. 3, aha, krenemo da budemo simetrično, da. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Idemo druga. Udah, pa izdah. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Super. Sad ćemo napraviti jednu malu pauzu sa rukama, poslećemo. I samo da bi napravili balans, ja ne znam u kojoj ste vi formi. Milica redovno vežba, kao što ste čuli, pa nije problem. Čekaj ćemo sada da bi bili u simetriji, da istražimo jednu nogu. Idemo polako, hoćete da osjetite, sedite ravnomerno na obe sredovne kosti. To. Idemo lagano, sada stavimo ruke ovdje, idemo udah, kroz izdah, kao da hoćete da u stvari, nećemo to, da ćemo posle, prvo ćemo kao dijagonal, da tvoja suprotna ruka dohvati suprotnu nogu, udah, izdah i kada hoćemo da dohvatimo i znači svako od vas, znači koliko vam je ovo maksimalno u redu, jer u stvari hoćemo da istignemo i nogu, i ruke, i u stvari leđe. Udah, izdah, 3, izdah 4, udah, izdah 5, izdah 6, 7, 8, 9 i 10. I sada ćemo ista ruka i ista noga. Idemo lagano, ruka pa zavisi, suprotno ide udah, izdah, 1, 2, udah, kroz izdah, idemo 3, malo ćemo da usporimo, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I sada ćemo se onda zamijeniti noge. Da sam skroz simetrična. Idemo opet popravite položaj, da sedete ravnomerno, da osjetite da je ravnomerna težina i na jednoj i drugoj polovini, da kažem, vokarnice. Idemo udah, izdah, 1, udah, izdah, 2, 3, udah, izdah, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pa idemo ista ruka, ista noga. Udah, izdah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sve kako su vam tu već noge, samo ćemo da dodamo drugu nogu, da bude stopalo na stopalu i polako ćemo sada bukvalno desnu nogu, znači tvoja leva, da bi bili u simetriji, podižemo gore i spustimo. Idemo to 6 puta. Znači idemo udah i izdah. Udah
i izdah. 3. Ukoliko je nekom ovo neprijatno, mislim da mu treba podrška i da mu je naporno, mora i ovdje noge. Znači samo da mi hoćemo malo da imamo tu otvorenost kukova, tako da za sada se skroz ok s ovim. Da. Idemo još jedan put. Idemo drugu nogu. Udah, izdah, udah, izdah. 3, 4, 5 i 6. I sad idemo lagano ove noge i do. 2 i 2. 3, 4, 5 i 6. Izvežemo jednu nogu, izvežemo drugu, ali ne do kraja, nego da smo tu. I sada ćemo bukvalno stavimo ruke kome je naparno, mogu ruke da budu, da kažem, ovde ili ovde, znači, a opcija mogu da budu ruke ovde. Ja ću pa kome, zbog prostora. Znači, hoćemo da idemo praktično da radimo spine twist, malo znači da radimo rotaciju. Tako da idemo udah i izdah, 1, udah i izdah, 2, udah, izdah, 3, ići ćemo do 10, udah, izdah, 4, udah, izdah, 5, udah, izdah, 6, 7, 8, 9 i 10. A sad ćemo onda smanjimo pokret, tako što ćemo da nos bude u liniji sa grudnom, kada razmišlja sa grudnim kolom. Znači idemo onoliko koliko možemo da se okrenemo bez, da ne vodi glava, nego da razmišljamo da, stvari, grudni koš se rotira. Idemo udah, izdah, malo drugačije, udah, izdah, idemo 8 do 6, udah, izdah, 4, 5 i 6. I sada ćemo da pustimo ruke, bukvalno da se ugodimo kao za jedno kolano, spustimo ruku i kada hoćemo se odgurnemo i da pogledamo preko ramena. Pa idemo udah, izdah druga i opet kao da se odgurnemo, izvučemo se malo na gore i pogledamo preko ramena. Udah, izdah, 3 i gore se gore izvlači. Udah, izdah, 4, udah, izdah, 5, udah, izdah, 6, 7, 8, 9 i 10. I vratimo se sada u sredinu. Sada ćemo stavimo noge da su nam, kažem, paralelno stopala, kolena i kukovi. Sada možemo da se ugodimo za kolena i bukvalno kao da polako podijemo karlicu, to, i da se vraćamo. I kao da ljuškamo bebu u kolavci, idemo 10 puta, 2. To su kao mali mini trbušnjaci, koji su, da kažem, prijatni i kako se osjećaš dok radiš ovo? Pa ne trpi stomak. Da. Više nekako na leđima. Osjećaš da stvari stezanje kao da. Da, ali stomak sam ne trpi. Da. Jer u principu, ove trbušnjake možete raditi od samog porođaja i samo ćete se u stvari i lakše poroditi i posle ćete se vratiti, da kažem, brže i stomak. Tako smo sada uradili samo, evo idemo još 2 puta, izdah i udah, izdah i udah, uradili smo samo te trbušnjake. A sada sam htjela, možda imamo još jednu seriju za ruke.
i za otvaranje grudnog koša iz tog razloga što u stvari kasnije kad se budete porodili da bi nosili bebu, neophodno su vam jake ruke. Tako da opet izaberite gdje ćete da uhvatite, ja ću da mukom ovako, odmotam i drugu. I stavit ćemo da su nam ruke tu. I idemo samo iza glave do visine ramena. Udah i izdah. Jedan i vraćam. I izdah. Dva, vraćam. Tri i vraćamo. Četiri. Pet. Šest. Izdah 7, 8 i 9 i 10. Ostavio ruke gore i sada ćemo samo polako jedna ruka ide ka dole. Desna, to je loš. Udah, izdah, 1. I sad to možete bude i ispred kako ti odgovara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, idemo do 10, 7, 8, 9 i 10. Idemo na drugu stranu, udah, izdah. Aha, udah, izdah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I pustit ćemo. Apsolutno ću raditi sad samo 2 vežbe da ne znamo u kakvoj formi. I sad ćemo samo polako da idemo udah i izdah. Znači možemo tu da uhvatimo tu, znači apsolutno i držimo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i zamenimo. Udah, izdah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Idemo još 2 puta, svaka ruka, znači po 3 puta ćemo da uradimo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah, izdah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. I još jedan put. Jedna ruka, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5 i 6. I sada ćemo samo malo za vrat i da vidimo kako ti je bilo na kraju. Ja moram da priznam da apsolutno nisam obraćala pažnju na vreme i ovo je nama, da kažem, prvi spontani video, tako da, kažem, što bi rekli današnjem digitalnom svijetu, organik potpuno. Pa ćemo da vidimo kako će vam se dopasti, koje su vaše reakcije. Znači sada ćemo malo da vrat vežbamo, idemo polako, znači da se izvučemo gore na udah, uvuk ka ramenu, opustimo sasvim istezanje bočna, idemo na udah kada se izlačimo gore i izdah kada ide ramenu. Idemo udah, gore, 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 i izdah ka ramenu. Radit ćemo 3 puta. Udah, i izdah, i još jedan udah, izdah, i još jedan udah, izdah, i nađemo sredinu. I sada ćemo polako na udah se izlačimo i blago na izdah, vratimo grudnu kost, osjetimo istezanje u vratnom delu kičma i polako se samo podižemo. Idemo to još 2 puta. Udah,